Mališani predškolske ustanove Radost u naselju Banovci Dunav sa interesantnim šeširima, maštovitim kreacijama roditelja u čijem su ukrašavanju i oni sami učestvovali, održali su tradicionalnu reviju, takozvanu šeširijadu, koja je označila završetak dečje nedelje. Moje šešir je Tuna, ja sam danas princeza. Trkačka formula i auto. Ko je pravio šešir? Tata. Da li si ti pomagao? Da. Šta si radio? Pravila sam brojeve. Ja sam stavljala žljagice i iglice. Šta želiš da budeš danas? Vila. Kaži mi, šta sve ima na tvom šeširu? Perlice i cvijet. Jesi to ti ukrašavala? Sa mamom. Ja sam danas veštica i danas imamo modnu reviju i slikali smo se i šetali smo. Svake godine imamo šeširijadu i ja sam danas indijanac. Kako je na šeširijadi? Lepo. Obeležavanje dečje nedelje proteklo je u skladu sa motom Neću da brigam, hoću da se igram, što znači u znaku igre veselo i raznoliko. Od igara u dvorištu, sportskih igara, igara na poligonu, deca su donela svoja motocikla, rolšuje i onda smo se igrali na razne načine. Igrali smo se tako da smo se igrali dramskih igara, gledali prava pozorišta, pa onda mi glumili, upoznavali se sa dečijim pravima na igrolik način. Pored igre, akcenat je bio i na dečijim pravima, koja mališani već dosta dobro znaju, ali i na njihovim obavezama, koje su podjednako važne i ne bi trebalo da ih zanemaruju.